ovako. Tu, da, tako zategni. Sad idemo ovu, ovu drugu sad. Čekaj, čekaj malo, stani da ovu zavežem. Stavi kamenje tu, zavežem. Rade, idi presuci se kuće. Ovako, ovako, ovako da mi udarim u šama sad. Zategni, zategni, zategni. Jebi ga više, neko je to da gleda jezero iz sredine. Sedi na stolici i peca. Hvala za knjige, što li? Bravo. Vidi, vidi ga. Lepotan. Lepotan. I, a... Hvala, vidi ga. Da, je došli. Hvala, se slikao se njima. Ja mislim. Opa, mali. Ajde, mali. Plivaj. O, majke, ti ga nabijem. Ajde, majstore. Torpediraj. Nema, ništa. Znači, da idemo do... Mnogo će dugo. Kako ti sviđa i... Ovo je najveći. Gledaj. Daj, dajte snim. Ajde, ajde. Snimi ga i pogodi ko sam ja ko je šaran. To misli. Dobre, vidi ga da se izbacio. Hoćeš laj da se slika? E, malo daj ga, poljubi, brat. To, lale, care, vidi ga štele. Jegi, dođi da ga uzmeš u ruki, kaži da nema 5 kila. Dobre, bravo. Ajde ga spustimo. Ajde da ga poljubimo. Dobre. Gigi. Jel živ taj? Nećeš mali. Možda i nije u pičku. Nije živ? Nije veoma. Ne zeboj. Gleda nije živ. Ljubav ne. Samo polako, ovako gde. Vale, koliko ima ovaj? Ima već. Ima 7 kila. Ima 5 kila bre. Ja ne bih rekao da ima te 5 kila. Gledaj, tiša, gotovo. Nema gotovo. A, da je ono. Gigi, lepotan. Vidi ga. Au, što je žut. Lepotan, vidi ga. Gegi, pa slikaj se sa jednim. Neka bre, neka. Vidi. Žut od crve. Ne znam zašto, dok ja skinem sve ovo, neka. Vale, taj smuđi u kino, ga radi. Vidi. Ovo je, gledaj se karijer. Žali Bože, gledajte, ja tačno sam znao čim je sa šaranima uletao u... Punikne, pogledaj. Samo jedan. Samo jedan. Pa dobro, gubi. Pazi, gubici mora da budu. Pa gde je mora da? Smuđi onaj živ. Veliki. Veliki, nije. Nije, nema. To je to. Jedan je na dnu, nemo kako da ga ostavimo. Vidi ga. Ili uvati. Viš na televiziju. Dobre. Da, sad je doneo. Puno, ovako ne može da nosi, samo murge. Sve otišu u reku. Murge, more. E što? Ajde, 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 ja povadim. E, evo ga jedan smuđ ovde na dno mrtka. Ne možeš da stigneš do njega. E, ne možeš, sam ot. Žućko. Ja se ulogao kini. Ja se vide kapitalci. Svi živi, mamu, imam reći. Neće, pa nemaju bile. Tog sam izvadio sam bile. Ovog? Pa da, tog zadnji, odavde, zadnji. Pa nema, opet umire. Njega sam izvadio. Sad novo. Ja, Belale, gotovi su li. Evo ga. Ima još. Ima. Ima još. Gledaj, nismo ih brojali, jebote, mnogo bilo. 15 komada, sigurno da sam.
Ne, čekaj, ukupno za cijel dan? Viš. Koliko viš? Bre? Viš. Ajde, bre. Preko 20. Sad smo najmanje 17. I ovaj legno, vidi ga. Ali vidi ga, gled, još daje funkciju. Ali džabe neće, Lale. Tere, tere, dobar je. Ne mali se, to da ih očistimo. Ma ima još jedan. Ženski. Šarana. Hvala. Čuje. Hvala. Tomu. Evaj. To te ne okupa. Pa eto. Okupo nas na kraju. Ima još. Pa ne znam, ti ima... Ja sam dobro. Samo ga održi ovo. Pa ja ga imam. Džabe se muči. Plema. Ima mnogo ribe. Ima, imamo mnogo posla, mnogo posla, jel? Imamo, tri, četiri. A malo nas ima, sigurno jedno 20 šarana smo pustili do sada. Smuđeve mnogo, isto. I da pokupiš samo što se pokupi sa Vlado, da imamo za... Znaš? Pa spasno što dostane, da... Sada možda jedno 5-6 smuđeve za sada. Da završimo što može da preživi. Sine, jel me pali listina, neko istina? Sine, mene... Pokaži s njim. Da vidi ga, mrtar. Snimi malo Radeta. Napusti ostrvo. Čovjek to Radeta. O, šampione! To, he! To, Šarane! Pa zna onda udari u obolu, bre, malo pre, znaš? Ne, ovo... Evo ga, bre, sam ti. U obol se zaletio i ubio se, nije. Ne, ovo, kup ovog. I do mreža, a? Put, polako, čuti. Ma čekaj, možeš ti sam slučam. Da ja stojim ovdje da držim ovako, sa tekom. Sad ću vidimo, zavljamo mrežu odmah ću da sušti. Pogledala, pogledala. A ima i tu nešto. Dobro, sad čekaj, mora čekušem, može još jedan. Daj, ja idemo da nađemo neko... Rade! Evo ga sad, evo ga. Nije tu. Da je nešto veće. Vidite šta je bije, ovo. Ovo je dobro. Ma još još sam ne idemo. Aha, idemo pa malo. Aha. Ej, to ti je Šaran. Šaran, dobro. Aha, aha. Sine, ali te lomi, ej. Iščaši prste, bre. Jebo, te idem ja. Šaran, Šaran. To, borba. Dobro, što se više petlja, sve se više... Drži ga, ajde. Uzmi ga, služi se. Bravo, bravo, brate. Evo ga, Robi. I ulazi ninja, od čoveka. Robi, ako ništa, zaroni po njega. Udari ga sa vesu u glavu. Pazi, pazi da vam ne ode. Nemoj da udariš majstora, udari ribu, bre. To, to, to. Šta će Robi da iščupa sa one strane? Mrežu povuče laleta. Baci. On će ga ubio. Sine, ne valja, sine, znaš? Smrdi, ja. A? Ozmi, bez vas. Ja pretpostavljam se. Evo ga. Pa, pozdje, nije mogu da stane ovo. Aravi! Petarda, a? Ovo, ovo ima 6-7 kilo. 5 kilo. 5-6 kilo. 5-6 kilo. Ovaj, desetka. Da? Ne, ne, ne. He, desetka si. Ma daj. Pa ne zna se ko više... Evo ga još jedan, ej, ide gore, Rade. Da dolazi jedan. On je majster za strane, ne vi. Cifo, kaži koliko kila ima, Cifo. 5 kila. Rade, nemoj da padneš, Rade, samo polako. E, pa šta? Molim. Ko je to u kola kod mene? Od tebe u kola niko. Otvorite ta vrata. Ne, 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 pa šta radite? Polako, dečko, polako. Uši. Uf. Gde je? Jele, tu. Gago, daj ovo slike, Gago, Gago, dođi brzo. Čekaj, cipku. Slike ste radio. Uni, ikra. Vidi ga, jebo. Ne, rade. Ovo, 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 ovo. Ne, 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 snima... Lep komad, ima... Ima 5-6 kila, bre. 10 do 12 kila, to je. Vi meni pričate. 10 do 12 kila. Lepo, kako je lepo. Polako, rade ga na srce. Zagasiva. I da je voda ovde. A malo pre voda ovako, a ja te voda ostala, ali Šaranin... I ovaj živ. Ne, a mori. Žali Bože, bre, gle, puni, a? Gde ti stap? Maša. Puni kre.
pun. Sunčica i onih. Ali Šara napustiš i on ide i samo se izbaci. Ljof! Krli! Beži, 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 gledaj ovo. Pusti ga, nema veze, pa će vidimo ako trpne. Ne, ne, ne. Evo još jedan toki je. Ima još jedan toki. I nema više, ne.